Nalazimo se u biblioteci Rade Domanović, gde je u toku izložba slika dečjih radova na platnu, a moj prvi sagovornik, kako se zoveš? Todor Zemljanović. Todore, šta si ti to naslikao? Pa ja sam kao naslikao jabuke, koje su na nekom šarenom stolniku. A kaži ti meni, koliko dugo si dolazio ovde na radionice? Pa nisam bio baš na svim radionicama, ali sam se trudio da budem što redovniji. Je li ovo prva tvoja izložba? Da. A šta imaš iz likovnog? Pet. Svaka čast. A sad imamo jednu sagovornicu koja, boga mi, sa rukama i nogama radi, je li tako? Da. Šta treniraš ti? Taekwondo. I kako ti ide? Savršeno. Imala si neka takmičenja i neke medalje, je li tako? Da, zbog tih takmičenja nisam mogla dolazim na radionice, ali nisu bila često. A gde su bila takmičenja na koje si išla? Pa u Beogradu, u Vršcu, Nišu i u Obrenovcu. Gde god odeš neku medalju doneseš, je li tako? Da. Šta si ti naslikala? Pa naslikala sam nebo i drvo sa ljuljaškom, da se ljulja neka životinja. To neka veverica, šta je to? Ba ja mislim da je sova. I pun mesec, ili tako? Da. Znači ti si noću to slikala u stvari? Da. Svaka ti čast. A kako se zove tvoja drugarica? Staša. Staša, odakle si? Istopale. Koji si razred? Prvi. Prvi razred. I tvoja prva izložba, prvi razred, i šta si ti to naslikala? Naslikala sam jednu korpu i unutra su kao cveće. Cveće. A koje je tvoje omiljeno cveće? Ruže. Ruže, bravo. To su neke bundeve, je li tako? Jesu. Koji si razred? Sad treba da krenemo od septembra u peti. U peti razred. A kako se zoveš i odakle si? Istopole sam, zovem se Ana. Ana. A kaži ti meni, Ana, je li ti neko pomagao ili si to sama naslikala? Nije mi pomagao niko. Svaka ti čast. Kako je bilo ovde sa drugarima? Je li ti bilo lepo dok si dolazila na radionice? Da, bilo je baš zanimljivo. A kakvi su tvoji planovi? Šta ćeš raditi na ovom raspustu koji je krenuo juče? Hoćeš li nešto crtati, hoćeš li negde ići kod bake, deke? Pa crtaću i moram da čitam i lektire za školu. Jeste već dobili koja vam lektira treba? Ovde, pošto smo u biblioteci, možeš da se učlaniš i da uzimaš knjige, jel si član biblioteke? Jesam, uzela sam danas lektire. Svaka ti čast. Želim ti da to sve što pročitaš zapamtiš, pa da nam prepričaš tamo u septembru, jel važi? Da. A šta ti to držiš, to je neka livada, je li tako? To je livada sa punim cvećem i nebo i oblaci i to je to. A kako se ti zoveš i prezivaš? Kosta Milošević. Odakle si ti, Kosta? Istopole. Istopole. I ideš u koji razred? Prvi. I kako si se proveo ovde sa drugarima na ovim radionicama? Lepo je bilo, je li tako? Da. Ko vam je pomagao dok ste to radili? Mica. A ko je Mica? A, evo je Mica tu. Pa da pitamo i Micu. Mico, kako si zadovoljna sa svim ovim radionicama i svim ovim dečjim radovima? Pa ja sam zaista prezadovoljna. Stvarno, bilo je raznog uzrasta, od 7 do 12 godina. Deca su zaista posećivala koliko god su mogla ove radionice. Bilo je dosta dece, talentovane, i uspeli su nekako da svoj talent iskažu. U početku, koliko se sećam, si sopstvenim sredstvima i angažovanjem okupljala decu, kasnije, ako se ne varam, i opština je dala svoju podršku. Tako je, da. Mi smo se najpre u početku, kada sam došla do te ideje, ja sam već želela da iskoristim svoja neka sredstva koja sam imala kod kuće, pa sam to donela ovde da to iskoristim, a zatim se i opština naravno pridružila i ovim putem se neizmjerno zahvaljujem i naravno Udruženju mladih. Oko 15-ak dece je dolazilo, je li tako, na radionice? Koji je uzrast? Od 7 do 12 godina. Kakvi su planovi, da li će
negde početkom jeseni ponovo krenuti ovde da se deca kupljaju? Pa ja se nadam da hoće, sad vidjet ćemo ako vreme bude dozvolilo, zašto da ne. Koliko radova ovde u stvari ima? Ja nisam mogu da prebrojim, stigao sam do 20 i krenuo sam ponovo da brojim. Pa tu ima sada negde oko 60 dečjih radova, ali sve ukupno je bilo mnogo, mnogo više. Ja sam te radove popakovala njima u fascikle i podelila, tako da imaju za uspomenu. Šta će biti s ovim radovima kada se završi izložba? Kada se završi izložba, deca uzimaju njihove radove i mogu da urame i da krase zidove njihovih sobica i kuća. E sad, ova izložba se zatvara, ali još jedna izložba te očekuje za par dana u Smederevskoj Palanci, ako se ne varam. Jeste, tako je. Biće moja, odnosno ovo je najava moje izložbe koja se zove Blaženstvo prirode, ne samo moje, nego i kolektivno. Još jednog umetnika, ili tako, u Smederevskoj Palanci, to će biti vaša zajednička izložba i ona će trajati koliko dana? Ona će trajati pa jedno 15 dana biće izloženo. Tu ćemo biti ja i koleginica Marija Vrbacki i možete doći naravno da posetite i da vidite kako to izgleda. Biće ukupno 20 slika na platnu akrilom. Dobro. Šta ćeš ti da radiš? Jeste se raspustili, ili tako? Pa da, raspustili smo se juče. I šta planiraš? Pa planiram, pošto dobio sam neka platna za izložbu i planirao sam da slikam nešto na njima. I planiram da idem na more za raspust i da se družim sa braćom. A gde ćeš ideš na more? I sestrom. Jel znaš ili... Da, idem u Grčku na Sitoniju u Vurvuru. U Vurvuru? Znaš kako je tamo lepa boja mora? Da, tirkizna. Kao te tirkizna, kao to platno što držiš tu boje, ba još lepše su boje. A kaži mi, sa pčelama, jel obilaziš pčele? Pa da, pošto mi je deda pčela, obilazim ih kad dođem kod njega. Je li bilo meda ove godine? Jeste, od bagrema i klasičnog meda. Svaka tebi čast. A ti, kakvi su planovi? Hoćete imati te treninge u tekvandovu? Da, ići ću na pripreme na super kamp i na more. A šta ćeš ti raditi ovog leta? Ćeš li ti nešto slikati, crtati? Da. I hoćeš li dolaziti ovde od septembra kada bude ponovo Mica organizovala radionice? Da. A ti šta ćeš raditi ovog leta? Ja ću raditi, crtati na papirima, praviti mnogi stvari i ići ću na more. A gde ćeš ti da ideš na more? Sada se setim imena, jel? U Baošiće, dobro, lepo. Ja vam želim puno uspeha, deco, hvala vam što ste odvojili svoje dragoceno vreme da date nama izjavu. Milice, puno uspeha želimo i od jeseni i da ovde okupimo još puno dece i da uživamo njihovim radovima. Lepo se provedite ovoga leta, sve najbolje. Hvala. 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 Hvala.